I to oba puta, dva puta kad sam prosmanjala. Bezobrazan si, bezobrazan si, diraš me. Nemoj da mi diraš moj... A pusti mi, ja ću da sačekam mog dečka, on će da dođe, nemoj da mi diraš vezu. A što mi diraš? Što? Šta sam ti ja sad uradila? Nemo, plaćaš, ne diram. Evo, nećete dirat, nići komentarisat, to je moje mišljenje. Evo neka, bude sam ja pogrešio. I možda prikladu sam ja pogrešio. Šta ću viš da on mene ostavio? Što bi mi ostavio? Ne, jebim! Ma nisam kunjem. Ništa mu loša, ne ga da mogu, uopšte, niti me interesa, niti ga komentarišem. Nije ti sad daš, pogledamo mene. Dorasto mi, ja njega volim. Majo, znaš što je mene prijatelj? Sad ću otvoreno reći, to ne znam, vas dvoje raspravljaju, ne mešam se, mene sada, novi moment je, znači nema gips, ima zavoj, juče je bila svadba, bio na svadbi. Posle gipsa, posle operacije, ni ovdje nima zavoj. Ne znam, pa nisam gledao. To ja garantim. Druga stvar, pa ne znam. Nema, gledamo mene bre. Nema to indijanci, gledamo vam u mene. Koji bre indijanci? Ovi, dva indijanca. Pa šta rade? Ti si komentarica omiljene, ja njega volim, ja ću njega da ispoštam. Kako misliš? Da će ti nešto da uradi, jel to? Može. Čekaj, možda ste ovo samo dali to. Kaš, izvini za sve što ste psovali. Ja sam ti se izvinila što sam te psovala i meni je žao što sam te psovala. Ali nemoj ti miraš moju vezu. Hvala. Daj vam moj njelac. To znam. Ja sam se tebi izvinila za sve psovke, meni je žao što sam te psovala. Ja sam. Ali sad čekaj da ti kažem, ali ja njega volim. Vidiš ti što meni priča? Pitam te! Volim njega! Kaže mi da ili ne? Ne, ja volim Bilala. Vidiš ti što meni? Evo, ja ti kažem da sam ja. Dobro, moja sestra. Evo, ja sam. A okej, ali ja njega volim. Ja ću njega da sačekam. I ništa mu loše. Što to kažeš? Kad ti ja ću to garati. Što znači to? Nemo. Ja ću kaži da neće doći. Doći će. Ću kaži da će nešto loše da mi uradi. Ne verujem. Ako će nešto loše da mi uradi, uradit će on, ja neću. Ja ne... Evo, ja ti verujem prvi put. Nemoj plakat. Ja ti verujem. Evo, ja ti verujem. Prekini plakat. Prekini plakat. Evo, istina ti kaže, Zorice, on kad... Što je blokirao Milana? Evo, pričamo sad. Evo, pričamo ovakvi... Realno, ne svađamo se ti. Evo, šta je bilo? Bilo je, ispeglali smo. Što sam ja krivo za to? Ti izvini, ja... Ti se meni izvinila, ja tebi izvini. Ponijelo nas, nebitno. Evo, pričamo sad, nije ti realno. A šta je što... Jer ti sebe... Nebitno, neću. Ali čekaj, šta sam ja kriva što on blokirao? Šta sam ja kriva? Evo pričamo da sam ja s nekom devojkom u vezi. I da sam izašao. Što bi ja blokirao Milana? Ali šta sam ja kriva? Evo, ljubav mi pričao. Ako on nešto radi, to je njegov obrac. Ja neću. Ja i ti pričamo. Ja ne govorim tebi. Ja i ti pričamo. Što bi ja to radio? Što ću kaži da krije nešto? Ne znam. Evo ja te pitam, ti si spustio od mene. Sve će se sva saznat. Saznat će se, ima i važnih profila. Ima milion ljudi koji ga prate. Pa to ti priča. On ako nešto uradi, to je njegov. Ja neću. Ja se sjećaš priče moje i tvoje iz hotela. Kad sam ja rekao... Dobro, ali to je bilo pre. Ja njega stvarno sam zavoljala. Vidim. Evo ja ti sad kažem iskreno da vidim. Evo vidim. Ali... Šta ali? Šta? Ja mislim da situacija koja se tebi nametnula te dovela do nekog nužnog zaljubljivanja. Nije. Evo moje mišljenje, možda grešim. Da to nije ono što bi ti negdje želela, negdje ispoljila. On je sve što ja želim. Okej. Evo ja te sve kažem među niš komentarista. On ako meni nešto loše uradi, to je njegova častina. Ne može o tebi ništa loše da uradim. Pa neću nije njemu, pa ja neću njemu ništa da uradim. Onda kod tebe prelovi, to priča o njemu. Onda kod tebi napravi nešto loše, onda. A ja ti kažem, bez obzira što ti sada gledaš, evo, ja sam ubeđen da ti njemu ne bi prešao preko jedne stvari koje radi ne bi bilo svadbe. Evo neka greši, paki. Ja mislim, zvoli meni da ja grešim. Ali što sad vraćaš te stare stvari? Što? Volim ga. Da te pitam nešto, da si, evo, nemoj, vidi, ne vređam, lepo pričam. Da si ti njega volela, onda, koliko ga voliš sada, ti bi ubila i njega i Maju. Jel' tako? Pa dobro, ubila sam ga to jutro. Ne, ubila bi ga posle seksa i njega i Maju. Jel' tako? Neću gubiti honorare na Maju. Ma jebo Maju, nemaš ti njega. Prebila se ga, prebila Zorice ko vola. Alo, ja znam šta je bilo 16. 11. novembra. Nemoj meni, ja i ti pričamo. Šta ti meni vraćaš te teme sad? Ja te pitam. Ja njemu verujem zadnju... Jesi ga volela sad, isto onda koji sad? Ne. A
pa to okej. Okay. Okej. Okay. Ne, ali normalno je da ne možeš da voliš nekog na početku kao sad što ga voliš. A to je bilo pre 20 dana? Nije bilo. Ne bi to sad da voliš. Sedi, verovato je, sedi malo. Idemo u lice. Ne može, sedi to. Verovato kad je on otišao, ti si onda shvatila neke stvari, ti ovdje nemaš. Ma ja ovdje mogu reći šta hoću, ja neću. Zbog njega. Mogu, veruj mi šta hoću. Ja volim njega, ja ću njega da ispoštujem. A on, ako misli da je neko vredan meni i nas, dorasta je. Ne može on te da iznese. Maki, ti si bila, on je dječko bio se pogubio. Nije, pogubio on će se, da dođe, on će da... Da Bog da došao sutra. Evo, kunem ti se, ja Bilala volim, Bilala je moje dijete, Bilala je otuda. Ali ušao je u nešto što nije mogao da izgleda do kraja. A ne, zgurat ću vam, niko, među nama kraj nije. Da neš da sudaš za njega? Oću. A, okej. Oću. Ako planiš da sudaš za njega, ja te nikad više prokomentarisati neću. Evo, ako, hoće da sudaš za njega? Oću. Ja te više ne komentarišu. Je okej? Okej. Eto, okej. Drago mi što si mi se izvinula, sve smo rešili, ja ti. Dobro.